Zmaj koji hoda. Četiri, 75, 76 metara. To! Novi amazonski rekord! Četiri, 75, 76, 77, 78, 79. To! Ja sam najveća Viktorija Ludorum, šampionka u bacanju svinja. Devojke, ako hoćete da budete kao ja, morate da radite samo jedno. Nabildujte snagu kroz neprekidan trening i ne zaboravite, žene iz Amazumije se ničega ne plaše. Osim zmajeva. Je li ovo glupo ili uzaludno? Znam da nam treba posao, ali ako te zanima šta mislim, a veruj mi da te zanima, ovo je glupo. Ova kosmata loptica misli da je zmaj tu negde okolo. Šta je s tobom? Letimo na pola puta do ne dođe i nazad zato što tako kaže ovo maloumno stvorenje. Dobar mu je instinkt. A dobro mu i smrdi iz usta. To i dalje ne znači da treba da ga pratimo. Šta za ime? Skidaj šapu, Skormila! Jel ti to pokušavaš sve da nas ubiješ? Veruj intuiciji, srce ume da govori kad glava spava. Da, pa ne bih se kladio u to. I moje srce ima da dobije napad ako i dalje budemo morali ovo da radimo. Još vreća sa peskom ovamo. Ovaj zid mora da bude još viši. Ajde, kopajte dublje, prionite na posao. Jesi li žena ili crv? Rad i samo rad. Nećete valjda dozvoliti da vas uplaši tamo neko stvorence poput zmaja? Ne. Znate šta je zgrabilo Muriel? Ne možemo da sedimo i ništa ne radimo. Moramo da smislimo kako da se rešimo. Ima da izgovorim zmaja. I gde smo mi to za ime neustrašivog? Kako je ovo mesto? I gde je zmaj, gospodine instinktivni? Da li bi bio ljubazan da mi otkriješ tajnu? Ne vidim nikakvog zmaja. Kada ćete vi ljudi jednom da shvatite da sam ja mozak našeg tima? Lajemo na pogrešno drvo. Nema zmaja na ovom ostrvu. To mogu sad da vam kažem. Pa ako bi me izvinio, gospodine intuitivni glupanderu, mogli bismo lepo svi zajedno da krenemo kući. Ima li koga? Hej! Dobar dan! Žuta bobica? Zoveš me žuta bobica? Da, shvatam. Ne, hvala. Lepo što smo se upoznali u svakom slučaju, nego kaži druže, ovo će ti možda zvučati kao glupo pitanje. Dobro, to u stvari jeste glupo pitanje, ali zaista moram da te pitam. Da li možda nekim slučajem ovdje ima nekakav zmaj koji teroriše okolinu? Psst. A šta to treba da znači? Ne znam da li je to psst da ili psst ne. Pitanje je jednostavno, da li ovdje ima neki zmaj ili ne. Samo me spusti dole, znaš li ti ko sam ja? Vidi, ovo ti je posljednja šansa. Za trenima da izgubim strpljenje, posljednji put ti kažem, spusti me dole. Dobro, to je bila proba. A sad stvarno, posljednji put. S mesta me spusti. Ma spusti me dole. Hvala na vožnji. I da, nemoj da očekuješ da ti dam napojnicu. Ej, vi tamo! Kako ste svi nagomili? Gvizdo se zove, ma zmajeve lovim. Lovac na zmajeve, odakle ti? A, ne može vas čovek preveslati, jel da?
Vidim da imate problem. Nazovite to instinktom, nazovite ga intuicijom. Prosto imam nos za te stvari. Mogu da se kladim da ima neki zmaj što teroriše sve okolo. Jesam li ja to u pravu ili sam u pravu? Dajte mali aplauz za čoveka. To je izraz, stilska figura. Nisam stvarno mislio da... Ma, šta ima veze? Udrite i sve snage. Hvala. Gospodo i nežne dame, dobri ljudi, nevaljalci i nevaljalice. Ili, da prosto kažem, dobar dan, moje dame. Dozvolite da vam predstavim svog partnera, moćnog Lian Chua. Titana, kolosa. Ovaj čovek pljuje mišiće. Razorniji je od tsunamija, jači od uragana. Nema nikog, ali nikog nije bilo i neće biti nikog jačeg od ove gromade. Jednog jedinog, Lian Chua! Ne verujete mi, moje dame? Tako je! Hej, dječu! Dobro, ubedili ste nas. To je bilo vredno divljenja. Divljenje nije prava reč, gospo. Poštovanje, to je reč. Poštovanje, kapu dole. A sad, imate problem sa zmajem? Jesam li u pravu ili ne? Jeste, u pravu ste. Dakle, s kakvim to zmajem imamo posla ovde? Pa ne znamo baš. Znači vrsta nepoznata. To logično zahteva još 10% na cenu. Proždire nam decu. Što me dovodi do dečijeg dodatka. To je još 10%. Ali šta? Ali ako iskombinujemo oba postotka, dobit ćete ih za 12% više. Samo stavite krstić ovde, ovde i ovde. Wow! Čekajte me, ajde. I nisi mu osjetio miris ni kad je bio tačno iza tebe? A izgledao ti je pomalo kao gnaštosaur, a? Ali veći od ginguprda? Šta? Tako me džiđavih džinova? Bio je 2 puta toliki. Nimalo se nisam zabrinuo. Pa, mene brine... moram da idem da vidim nekog zbog nečega. Lian Chu, ovu zemlju znam bolje nego iko. Bacala sam svoje svinčiće uzduž i popreko. Idem s vama da vam budem vodič. Za razliku od drugih žena, ne plašim se zmaja. Ovo liči na troprstog kvalagampa, ali ovaj liči na traga ginguprda. Baš čudno. Izgleda kao da vuče rep za sobom. Ili stomak. Beskorisna gomila od dlaka, ne znam zašto ga vučemo sa sobom. Hektor ne može da prati nečiji miris ako nema mirisa, a mi treba da se pitamo zašto ne ostavlja miris za sobom.
Dobro, i što nema mirisa? Ne znam. Genijalno, hvala ti što si mi to pojasnio. Stižemo do puste zemlje. Nije naseljena, niko ovde ne živi već mnogo godina. Znači tako, dakle mi ćemo biti jedina ljudska bića koja prate trag zmaja što proždire ljude. Ej, društvo, pogodite ko dolazi na večeru. Ne zamerite što ću krenuti poslednji. Možda neće hteti desert. Ne, beži, ako ti je život bio! Žene iz Amazonije se ne boje ničega. Žene iz Amazonije se ne plaše. Žene iz Amazonije se plaše! Za pauzu za kafu, idi sredi ga! Kakvo je ovo stvorenje? Pa to je najružnija, najgnusnija, najodvratnija stvar koju sam ikada video. Nikad nisam video ništa slično. Nema vremena za gubljenje. Pa dobro, čuvat ću ti leđa. Sa bezbedne udaljenosti. Gušterskih mi porodilja što se ovo dešava, jel se ceo svet obrnuo na opačke? Ostrvo je napušteno i to već desetinama godina, ničeg više ovde nema. Osim zmaja. To je dosta očigledno, zar ne? Tu se zmaj krije dok ne ogladni, onda odlazi u potragu za hranom. Pošto se najede, vraća se kući do dremne. Verujte mom instinktu po tom pitanju. Verovatno je sad tamo odmara ručak. Pa što ne odete da ga ubijete na spavanju? Sad, to možda i nije najbolja odluka. Mislim, taktički pokušaj da ubiješ zmaja dok... Vidiš, u kodeksu lovca na zmajeve jasno se navodi da... Mislim, za Boga, to nije fair igra. Idem ja, ako je tamo naći ću ga. Jel treba da idem sa tobom? Idem sam. Onda ostajem ovde da štitim sažaljenja vrednog metiljavca i nesposobnu džukelu. Hej, čekaj malčice, mlada damo, jel ti to mene nazivaš metiljavcem? Ćut tamo, u tvom slučaju je u pravu. Onda kad sam napunila 14, postala sam juniorska šampionka. Bacala sam svinju po imenu Sali, malu, zapadnjačku, krivoleđnu svinju s crno-belim šaricama. Stvarno? Samo 38 metara, ali za devojku tog uzrasta to je bilo značajno postignuće. Sigurno da jeste. Mislim da si me zamenila s nekim koga to zanima. I otprilike tada je moja karijera bacačice svinje uhvatila zamah, kao i svinje. Jesi se svačio? Dakle, onda sam diplomirala u seniorskoj ligi kad sam se takmičila protiv mnogo starih devojaka. Ali da li me je to odvratilo? Da li me je to obeshrabrilo? Ne! Svinja mi treba da je bacim.
Moja sekira je ovde već bila. Ovaj deo kože pripada Festerblatu, koga sam sredio pre 3 meseca. Uši su sa Garglgroda, koga smo potamanili na ostrvu Trinkel. Desna zadnja noga dolazi od troprstog Kvalagampa, koga sam zatro na planini Hijantus. Čvorić na repu. Mislim da za ovo nisam ja zaslužan. Oni su verovatno trofeji nekog drugog lovca na zmajeve. Šta se dešava, dekice? Kako je ovo majmunarija sa zmajem? Izvinite što smo vas nepotrebno uvukli u nevolje. Nevolje? Ma nemoj! Niste ni znali šta su nevolje dok niste nas upoznali. Sve smo to uradili u najboljoj nameri. Kako da ne? Reci to sudi! Zašto nosite zmajevu kožu? Zašto pokušavate da budete ono što niste? Zbog načina na koji se stvari ovde dešavaju, to prosto nije u redu. Žene ne bi trebalo sve da kontrolišu. Dakle, vaš odgovor na to je da trčkarate okolo maskirani u zmaja? Da sve izbezumljujete od straha? Da li je to dobra ideja? Pa ja ne bih rekao. Naš plan je bio da odvedemo decu na napušteno ostrvo. Tamo bismo imali priliku da dečake i devojčice odgajamo na isti način, samo želimo malo mira i slobode. To je nešto čemu svi treba da težimo. I šta sada radimo? Zmaj je bio ključan deo našeg plana. Pa izgleda da si se našao u nebranom grožđu, a? Kako možemo da se nadamo boljoj budućnosti za decu kada im je spasilac i zaštitnik uništen? Ne gledaju mene, druškane. Ono što je napravljeno može opet da se napravi. Što se jednom postigne, nikad se ne gubi. Misliš ako popravimo zmaja, plan će i dalje da funkcioniše? Mogli bismo deci da obezbedimo bolju budućnost, ali šta ćemo s ovom decom? Tek smo ih pokupili, moramo da ih prebacimo na ostrvo. Vidi, da li biste mogli da ih prebacite tamo da mi počnemo popravku? Pa sad to zavisi. Zavisi od malog slatkog ugovora koji ćete potpisati. A to je pitanje samo nekoliko... Biće nam čast. Naravno da ćemo da odvedemo decu do njihovog novog doma. Zašto si to rekao? Nema ništa za džabe u životu, Lijanču. Vidiš da nemaš osjećaja za biznis. Ali dobro, nisi ti kriv za to, prosto si takav. A s druge strane, ja sam finansijski genije, guru za novac. Čim vidim ugovor u začetku, ja... Šta je sad? Ej, kuda ste se vi to uputili? Umorim se samo od gledanja. Idite, uživajte. Ubij zver! Ubije! Ti si Amazumac? Neverovatno. Ko si ti? Nikada nisam videla Amazumca tako neustrašivog. A gde su ti lovci na zmajeve? Sad shvatam, uhvatili su maglu, očekivano. Znala sam da su oni samo kukavice. E pa ovo je smešno. Obavljam neki prljavi posao i onda dođu neki tupoglavci i poberu lovorike. Ali oni opet žive u slozi. Da. Sloga ne plaća račune. Ono što me posebno nervira je što misle da je on zaista ubio zmaja. Super. I znači sve je bajno, sjajno i svi su živjeli srećno do kraja života. Ma nemoj. A šta je s nama? A ako je iko ubio zmaja, to smo bili mi. U stvari ti. Jednog po jednog, tokom mnogo godina, na 47 različitih lokacija. Osim repa.
Mogu li da vas zamolim za pažnju? Poštedi me govora uz večeru. Moram nešto da priznam. Zmaj koji nas je terorisao ili ono za što ste mislili da je... Ajde, dosta priče, nije sad vreme da pokvariš zabavu. Zatvori gubicu, nije sad vreme da se izlaješ. Ali moram da im kažem istinu, moram da im kažem da uopšte nije ni bilo zmaja. Slušaj, vamo, dekice, dok ne iscedim neki novac iz ovih ljudi, zaveži usta. Komprende? Dok ne uberem neki zlatnik, ne smeš ni da zucneš. Divno je vidjeti da se svi lepo provode, ali na kraju parade uvek neko mora da plati. A sad je vreme da se sravni račun. Prisjetit ćete se da smo moj partner i ja pristali da uhvatimo i ubijemo zmaje u zamenu za ne tako beznačajnu sumu. Ali vi niste ubili zmaja. To je učinio hrabri Amazumac, sam, bez vaše pomoći. Ne, tu grešite. Nije on ubio nikakvog zmaja, to je učinio Lianču. Hajde, kaže im, Lianču. Uhvatio sam zmaja za rep, ali nisam ubio zmaju rep. Eto vidiš, tvoj partner kaže da lažeš. Ma daj, nemoj tako. Nije on tako mislio. Kad moj partner tvrdi da nije ubio zmaju rep, to je tačno. Ali vidite, zmaj ima još mnogo delova, a druge delove o kojima pričam, ajde reci im, ajde. Da sam na tvom mestu, ja bih otišla. Dok te noge još služe, ti mali nesposobnjakoviću. Ej, moja damo, niko tako ne sme da priča sa mnom. Osim recimo tebe. Pa ja nikad nisam video krdo takvih nezahvalnih, dvoličnih, zlobnih prevaranata u celom mom životu. I još nešto. Brže, Lianču, drži tu svinju. Ne idem nikud praznih ruku, makar ćemo kući da donesemo malo slaninice. Dođi, mamo prase, dođi, Gvizdu.